Ćao Aleks, kako si? Zdravo, odlično sam. Odlično sam, hvala Bogu. Drago nam je. Reci mi, bila si u Veterniku, kako ti se čini svekrva i kako si se provela? Fenomenalno, provela sam se super, kao da sam tamo 100 godina, svi su bili zaista fini prema meni. Svekrva je odlična, nemam zamerku, tako da super mi je bilo. Ne, baš lepo. Pošto je Dalila pričala sve protiv, da kažem, sve loše za porodicu Dragojević, da. Sada, kakvi su tvoji utisci, da li se slažu sa svime time ili misliš da je sve prosto, da kažem, izmislila? Što se mene tiče, stvarno, eto, ja sam bila tamo koliko? Dan, dva, tako nešto. Ali, stvarno nisam imala ni jednu neprijatnu situaciju, čak što više ljudi su se trudili da se osetim što prijatnije, tako da nemam ništa loše, da kažem. Za Bilju, stvarno super je bila prema meni, to je to sad što je ona pričala, kakav je njihov odnos bio, bilo pa prošlo, ne pričao o prošlosti, mogu pričati samo o sadašnjosti i budućnosti. Aha, okej. Reci mi, kako ti se čini David? Da li ste razgovarali, kako ti? Jesmo, da, išli smo čak i na klopu, Dejan, David i ja. David je super lik, pozitivan, stvarno sve najbolje imam da kažem i o njemu. Divan dečko, eto, kažem, generalno divna porodica. Okej, i moram da pitan kako ti se čini baka Rozalinda? Baka Rozalinda, da. Baka Rozalinda je preslatka. Sva je nekako sređena, uzme neku torbicu, brše je to pa ide negde. Preslatka je bakica, stvarno je fina i kulturna, i dobra, i lepa, i ona mi je najslađa. Sad, interesovanost, pošto ste izašli iz realitija i sada je, da kažem, sve drugačije, kako ti se sad čini, mislim, čini, kako ti izgleda tvoj i Dejanov odnos, šta mislim, da li je bolje, s obzirom da nema pritiska, nema bilo čega i da li misliš da možete da uspete na duže staze? Pa nema pritiska, da, sada, mislim, naravno, uvijek su tu neki komentari više kod mene nego kod njega. Pa sada kada pogledam, Dejan i ja super funkcionišemo, naravno pokačemo se oko nekih stvari, ali to nije ništa preterano bitno. U principu je to zbog njegove nervoze, jer je previše zauzet ovih dana, onda više ne zna gde će, ne zna na koju stranu ide. Ali ovako, o tom potom, kažem opet, malo mi je bilo čudno prvi dan, dva, zato što nekako navikli smo tamo na onaj prostor i na sve onako tamo i da funkcionišemo u zadruzi. I onda nam je bilo čudno kada smo izašli nekoliko, kao da smo se tek sluvali, kao da se mulimo, kao da se treba krenuti iz početka. Ali sada je sve dobro, nekako ulazimo u taj neki, kako kažem, štos. Baš lepo. I za kraj moram da te pitam o ovoj aferi Maja Peca i Subotićka. Šta misliš o tom? Pa rekla sam, ne bih ja to ništa preterano komentarisala. Šta je to? Ništa. Ne bih ja to ništa preterano komentarisala, zato što prvo nisam bila tu, bila sam u zadruzi, drugo kažem, ružno je ako su njih dve bile drugarice, opet Aleksandra ima i dete sa tim čovekom i ne znam, ružno je, ali ne bih sad ja tu ništa preterano komentarisala, jer nisam čitala, nisam videla što se izdešavalo, ali ovako pošto me svi pitaju, kažem da je ružan postupak, naravno ne ulazim u detalje. Hvala ti najlepše. Hvala vama, ćao.